Radivoj Rakić, predsednik Saveta mesne zajednice Banoštor, kaže da su Banoštorski dani grožđa prva manifestacija u Srbiji koja najavljuje početak berbe, jer na severnim padinama Fruške gore grožđe sazreva ranije nego u drugim vinskim reonima. Kaže da njihove vinograde obasjavaju dva sunca, pa zato imaju izuzetno kvalitetno grožđe i još bolje vino. Banoštor ima najkvalitetnije grožđe, jer mi smo navodno selo sa dva sunca. Ne, navodno i sigurno. To je jedno od Dunava, Oćaj i ovaj od gore što sija. Kod nas već sad uveliko rane sorte će se početi da beru od nedelje. To je Šardone, šta ja znam, Sovinjoni, razne te sorte koje idu, to sad kreće u berbu. Kao staklo je grožđe, što mi kažemo, nema kvare, nema ništa, tako je Bog dao, baš je bilo i kiš ove godine, ali je to održalo. Banoštorski dani grožđa se održavaju više od dve decenije. Ovo bi trebalo da budu 25. po redu, ali zbog situacije sa koronavirusom prvog vikenda u septembru plato na obali Dunava biće prazan. Zbog duge tradicije dani grožđa biće obeleženi na drugačiji način i to nedelju dana kasnije. Mi Banoštarci i naši prijatelji, takva je namera od organizacionog odbora sa nama, sa mesnom zajednicom, da pokupimo sve naše dosadašnje sponzore i ljude koji su podržavali tu manifestaciju, a to će najverovatnije biti zasekovanije. Na taj dan kod nas u Sremu se idu koji paprikaši u vinograd i ove godine ćemo mi, ja mislim, 10-15 avlijanera petlova pod ovom topolovom ode, skuvati jedan paprikaš i napraviti naš jedan sremački roštilj, lupani, gde će da, upravo ovo što sam malo pre rekao, ti svi sponzori, naši prijatelji, biti pozvani, pozivam i vas ovom prilikom, da obeležimo ipak da ne bi taj 25. put po redu bio prekinut. Meštani Banoštora i ove godine očekuju dobar rod grožđa, a samim tim i kvalitetnog vina. Inače, ova manifestacija je izuzetno dobra i za turističku promociju Banoštora, imajući u vidu činjenicu da u tom selu živi oko 800 meštana koji proizvedu 1000 litara vina po glavi stanovnika.